Imao sam neki auto, ja prije, ne mogu ga reklamirali, i imao sam jednog kolegu s posla koji je imao neke lude aute, i on je kupio tu preludu, i tako. Idemo napraviti krug jedan, i onda dok sam ja to prepao v tome, ja sam rekao, ja to moram prodati ovo, ja to moram kupiti i jednostavno, ja to moram imati, i meni to bilo lepo, ništa ne smeta, breg, ravno, sve je isto, ništa ne smeta, samo ide, i tako je to. Došla prva i tako je to krenulo. Ta četvrta generacija koja me najviše, pa kazam, meni je lepo nešto, ta silueta njezina, sviđa mi se taj motor, sviđa mi se unutrašnjost, ta konzola mi je za svoja godišta futuristička, svijetli sve, položaj sjedenja, upravljivost, meni je to super, posloženo. Uvijek se štelo 2.2, uvijek je trebalo taj biti VS, to sve, ali onda ih nije bilo kaj se meni dopalo, znači kaj sam mislio da vredi te novce, znači neki štekalo, pa sam prvo kupio 2.0 onda, pa sam to vozil par godina i onda je prijatelj rekao da bi on prodao svojega, a on je već imao pol toga kaj ja hoću na autu. Dobra kupnja, za moj pojam, I onda sam tu prvu prodal i kupio sam njegovu, tu. I onda je to tako sve na prvu bilo krasno, bajno, međutim, osim motora i getribe i niš nije drugo baš bilo tak bajno. Kugle su bile nije to se valjalo, to sve. Pa kad već to menjam, pa idem zameniti rukavce, kompletne, kaj imam konverzaciju sva po ovih glavčina, kaj bom imao umjesto 4 šarafa, kaj imao 5 šarafa, zakaj ne. Veći mi je bil izbor felgi, lepše su mi felge bile, patina felge. Ispušna se morala menjati drugčije, ovo nije funkcionirala, usisna malo se ovo posložila. Svi drugi amortizeri, sve drugi federi, sve drugi kugle, sve druge, sve. Došla Nelly Marija koja je bila onak užas. Zvana je to bilo sve super, ali od ispod je to bilo sve. U biti, mana tog auta, zadnji kraj, znači rubnjaci dole, sve, to je bilo. I na kraju došlo na red Nelly Mariju, bili 2 mjeseca se slagalo, onak doslovno sve znutra prema van i sad je to i rešeno. Tako da je sad to sve u redu. Neki ovak skupo, neki ovak skupo, pa onda kaj bomo sad? Pa gledamo, pa se splati više cijeli auto kupiti. Onda smo našli Amera za američko tržište, znači. I onda sve kaj ovi tu naši nemaju je prebačeno s Amera na toga. I onda je uvijek bilo problem za unutrašnjosti, kako onaj malo čudno je nastav za ruku, to sve to je malo smetalo. I najdemo baš za japansku tržište unutrašnjost, kaj je sve kontra. Pa bomo to šrafali, pa bomo. Onda smo kupili toga, onda smo to sve unutra zrezali, spošvasali, posložili i to već 4-5 let funkcionira savršeno, znači još se niš nije, To smo gledali, to tapeciranja, to sve, kako to sve izgleda, kako se to dela, YouTube, neko se bavi s tim, pitaš preko idemo probati kaj moramo zgubiti, kužiš kaj. Ako nije dobro, strgaš dole i idemo dalje. Begecali smo ga znutra sve i to funkcionira. Dečki su to vidjeli, većini se dopalo, napravili smo njima, svi sretni, svi zadovoljni. Ja sam valjda počeo s tim autima kad su ti brzi žestoki počeli, to smo valjda kakvi. Ta generacija, to je znači lepi auti, idemo neke nikad. Ja iskreno o autima pojma nisam imao, ništa, neke sam znalo ko struje malo, znaš to mi je išlo, ali ovo mehanika, to 0 bodova. I tak smo skompali ekipa, počeli, imam tu jednog prijatelja koji to meni to slaže. Ali već s godinama kako sam gledala kako to on slaže, pa čekaj da ja probam to, pa onda se mislim bum ga zvali ili idem sam probati, pa sam složili, pa je u redu, tako da su za ovih zadnjih, ne znam, dosta, puno si toga sad već
Kaj se tiče tog auta, tuđe još nema šanse. Druge aute ne gledam, ali ovo svojega moj bez straha. A kaj zmrdam sebi, ne drugom, znaš, idemo dalje. Sad si neke napravili na autu, većinu su toga posložili, sad to gledaš, bar je to meni, i onda sad to gledam, pa čovječe, pa već je dugo sve isto. Idem neke drugo napraviti, znaš, i onda kaj bi mogao napraviti? Pa gledam te internete, to kako neke kaj mi se dopade, pa imam neku svoju ideju, pa idem gledati da li je to neko drugi napravil, pa nije, super, idem probati ja, znaš, i to je to, Djeca raste, valjda bi neko pomoglo od njih već jedan put. Kaj pokušavate vi? Sine, Klara? Kaj djelaš? Mama je rekla da ti donesem kavu Ne trebaš staviti tam, tata neke dela, čekaj malo, strpi se. Malo ga ne vrem u garažu, ali malo ne vrem van s garaže stirati će već, Tata, ja ću auto, pa koji, pa rozi, može. Pomogla mi je šipkom po limariji i tak, zgrebati zadnji kraj, čekić po haubi i tak, pomogla je dosta toga. I to sve posle limarije, naravno, ne prije, Čuješ, a kaj boš sad? Ali zna kaj su gedore, zna sve, ključ koji, zna sve, šrafin, cigar, sve to. Pa dobro mi je čovječ, upoznaš ekipu, druženja, vidiš ko kaj slaže, drugi vidi, kaj ti slažeš, nekome se dopada, nekome ne, klasika. To je meni auto svaki dan, nije to ja da imam on je kakav fjah, ali to je daily drive, to je to, nema to. Pa nema mi smisla kaj bi sad kupovali auto i onda da nemam ni šrafik. Mislim, meni je to nepojmljivo. Auto izgleda danas kad izgleda, a mislim da ne bi izgledao bez velike pomoći te ekipe koje sam poznala tokom ovih godina. Moram zahvaliti dečkima tu iz Varaždina, dečkima iz Bjelovara, bratiću na limariji i svima koji su na neki način pomogli, a sad se ne vem sjetiti ženi moram spomenuti, žena zakon, kaj to se trpi, to moraš djeti.